ce ai vorbit de-a ta? Preoțele și învățau de aceste. De cu Dumnezeu Bun, Dumnezeu s-a vorbit la mamele, brat numero, mi se vrea 5 godina 60 și am o trebuit la spăină. Ne mogu, treaba de 5, ma, 5 mara ca dode în spăină. Ne mala se kupi, nako, ne gleda ona mene, a ne mogu, ne mele moja savjest. Da bude da idem nako, znaš, ono, bez reka. Ja, ne mene donesu nešto, pa me stivim. Hoćeš s obrazom da odeš? A ja. Zaprika ono je. Selam aleyk. Kako ste? Jel mu usto? Ja sam ovako gluh čovjek, ne znam ovaj... Jel mu usto? Mu usto? Mu usto? Mu usto? Jes. Šadi. Je ovo stara kuća? Stara kuća, moja kuća. Stara kuća, ali za mene dobra. Živite tu, jel? Živim tu, ja. Sa Ajšom, jes. Mislio sam rekao da nije stara, da nije ono... Tu ja živim, tu ću i umrijeti u toj kući, ostaće ta kuća onaka iza mene. Koliko je stara? Šta ja znam. Ima... možda i 100 godina. Celo nekad ovo gorilo prije nekih, ne znam koliko, 70 godina. I kažu, zapalilo se, ne znam, neke kuće i tamo vjetar puho i... sve ono tamo zgorilo, a ona, nju vjetar nije zakačio, nije je zapalilo i ona je ostala, a one druge su popaljene. Da je viknem Ajšu, Ajša voli pričat puno. Može. Selam aleik. Aleikum selam. Rahmetullah barakatuh. Ja sam našao Ajšu. Jesi. Avdić. Da, jesi. Odakle ti zvini? Srebrenik. Srebrenik? Ja, kod Tuzla i gore. Ej. Ja sam Šadi. Šadi, jel? Šadi, ime. Pa da mi jesi, si kod bio Šašać na slučaju? Ja. Ej, jesi li, jel? Ja. Pa ja došao sviću kaj, celo i tako što znaš, sam Ameriko nisi. Ime je ban kuće. Pa nisam ja znao, ne znam ja, smisla da niko ne živi ovdje. Kak je u mene kuća, niko neće ništa da jeva mi ban. U mene, ja nema niko patra, ništa ne, vidi kako je mene kuća. Grozna. Moraju da bavak sada srušiti. Kažem, usto 100 godina je stara. Ma ima 3,5 selo, 4,5 gorjela ova kuća nije. Ozbiljno. Svo selo gorjela. Znači čuva je nešto. Allah Đeršan, eto. Ovo se kuća, ovo je kuća Božija. Ovo se kuća uvijek klanjala i klanjala se, a da ne klanjala. Maša. Boga molim. Šta da, se da, radi? Hajde, mogli smo kapu, vidiš. Možemo sve spričat, ne, popio sam kahu. Gdje popio? Popio sad bio ko Huseina i Mevle. Koji je Huseina? A, koji je Mevle? Azemović. Azemović? Da. Ja kažem, ja viće me, neko hoće se da nije niko, ani da... Evo me, evo došao sam. Ja kažem, nemam ništa, neko imam brigu. Musto, šta se radi? Ma gdje vam došao, vam će da... Šta radiš tu? Moram... Očiti cvjeći su, evo vidi ovo, rezao sam tamo jedno drvo i špaga se za vuka i ugasi se. Ja, obstavljivo. Zaglavio? Zaglavilo, moram vrpao špagu ovu. Maša ova drva? Ma imaš, a slabo mi gori je bolat. Mokra, nakisla, evo? Ja, nakisla, pa pomalo. Kako vidiš? Evo moram i kići, pa ono i... Ono je šip sam tada rezao tamo kod verade. Neći te on odrežat mu će. Ja, špaga se za... Pa, znači, živi tu u ovoj kući sad? Pa živima, ništa, ja nemam ni...
Ma ne, ništa nema. Hoćeš da uđemo da snimimo? Pa hajde, hajmo, ćemo, hajde tamo turči. Na ovaj ulaz, jel? Ja sad ću tamo turči. Jesi ti to zamandalila? Pa ja moram, da, ja, ja. Hajde, niđi, ma nije mene ništa, niti jedno mene. Jel se ovdje izuvaš? Ja, lozi, lozi. To je. Vidi će, jedna lijepa, jedna odlazi. Ko je stari zima radi? Imaš li svjetlo? Imam, imam ja. Da ja ga imam svjetla. Ne, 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 je li ovdje bude tu u ovoj sobi? Ima ome ta staro, tam gdje. Aha, vidim, ovdje ti, ovdje ti je pohladno, znaš, zato pitam. Pa ja ima ome ta. A ložiš li tamo, jel? Ma ložim tamo, ja. Ajša, nisu vam uslovi baš najbolji. Ne valjda, evo mi dao moj bratić, poklona, evo. Frižder. Frižder mi dao. Jel radi? Ko? Radi li? A radi, a slabo. Nekad se ga osje, znaš. Miš mu nekad bio, pa mu prođio, vidiš. Kablo, evo, pregrizu. Kablo, zato su, pa zato su mi zavoli. A ja se čuo da neće se veliti. Ne, sjedi buđu. Vidim ti ovdje brašna nekog, jel tebi narod donosi, jel? Ne, moja sestra, ono, moja čiji donijela je ovu brašna. A imaš djece, jel? Ja imam djece. Evo ovako. Da. U kojem sam selu? Selo Milanković. Milanković. Da. Dobro. To je opština? Olova. Opština Olova. Da. I evo me, sad sam u društvu sa Ajšom i Mustom. Mustom? Da, Mustafom pravo ime, jel? Ja, Mustafa Avdić. E, prijezme Avdić. Avdić, jesu. Koliko ste dugo ti i Mustafa zajedno? Ma kaki, koliko sam dugo, pa je 70, sad je treća godina kako ja živim. Nema na zemlji, sad pravim kuću, djeću. Nemaš uslova? Evo, samo nema. A nemaš, znači, širine? Ma nema, samo ovo malo. Evo. Ovo kako međa ide uz kuću, jel? Ja imam ovo malo. Ma tu je to, bi se nalažao. Znači, tebi ovdje da se nešto treba napraviti, treba prvo srušiti ovo. Pa ja, a nemam, ja evo moram. Morala bi srušiti. Ja kaj, nemam zemljišta, kaj, da mi ima gdje. Ja sam pitala jednog čovjeka, kad moj brat umro, i on mene imao koronu, i sad ja znam, zaprikalo ga. I on meni traže tu, da uzme malo, samo zakućiti malo. Da. Traže mi 3000 maro, 5000 do. Za plac, za plac. Eto malo, samo do kuće, do česme. Pa evo kuću mi štjeli da prodaju i čovjek je došao ozda iz Zrnogore, došao iz Zrnogore, dovukuo se vam, ne znam kako se zove selo tam, moja majka, nije Cazin, ne znam kako se zove. I došao tu da, pa neće tu nikad ti doć, da bunu tu gde. Kaže, viće ni brat mu, da je moj, ka, evo ti zgotove pare da ime svesti, da ne mogu je kada raditi u ovoj kući. I nije štio da prodava jačati. Koliko djece imate? A imam na troj, imala sam još jedno muško, umrlo mi. Bila sam u Sarajevu i tam sam živila i postana bila malo, pa 3 mjeseca, pa nošu nama otko zadnu i čovjek mi zaprikao za lož vatri. A gdje ste radili? Ma nisam nigdje, pa sve djece malo. A čekaj, kažeš, otkaz dobio, je li dobio na poslu otkaz ili? Dobio otkaz, ja opet idem nošu, no sredi mi. Ja? On je razlija, sam njega zaposlala u pricapki. U dobro prsiće i kožim, a prije ono će ovo hebe. Kad uđeš kući, uzmiš, naklanjaš i gotovo. Sad ti moraš klanjati kad ne ima, znaš ono, taj ja znam. Dobro. Da klanjava uvečir. Čuvaj poslu, kad ja sam morao po vozama. Šta moraš po vozama? Alo, će li šalo, da se djeco rodi. Meni su moja braća, moj baba, alo, rani ti ve. Šali me na adrese kući, da rani mama trojice. Kapa dokapi da idem,
da idem raditi, ko će mi djecu čuvati. A bolje majka da čuva svoje djete, nek, da mi neko drugi radi. Dok ja jednu radim, dargim za ono, ne ništa, opet ja ništa, a svoje djecu žele da budim. Ja kažem, ja ću svoju djecu pina podraniti. I patila sam svega, bila sam 7-8 godina, došla je vam, viće meni čovjek, hajmo tam na selo, i da, no, da mi dadi babo, šekam, da mi dadi. Pa u mene nije prela došla uz, evo pregrade, kako je pregrada bila, ona ne pregrada, je tu tam. I vam je njegovo, njihovo je vam bila, a moj tam, da mi seka tam u sobici, je tu malo, kako oni kao brži. Malo hodnika. Malo hodnika. I oni su meni, a ovo je njezino, ta draga osoba i evo, njezino. Ja to kažem nezgodno, ni nezgodno, do mile majke. Ja sam ružno, eto samo. Ajša, jesi već postala i njena? Nisam još. Nemaš unčad? Imam unčad, unuke su mi. Gena završava je, ide na, znači sad će matura, ona ide kura unuki, ona je najbolja tu, da ide u medresu. I on će završiti, ali ima jedan, on je radio tam sin, umjesto tam u, kako se kaže, Bože. Oj, tam nije neum, nekako tam. Dobro, negdje vani, ja. Ja, radi ja. Njezin sin rodi, 18 godina, 19, sad bi se morao ženiti, a džaba vada uslove ženi, neće žena vada žena. To je tvoje, tvoje unče? Unče, ja možda. Ti mogla bi postati praba, pranina? Pa mogla bi, a danas neće snahe ako nema sve uslove. A koliko je musti godina? Pa musti je 53, 85, treba bude 52 radi, mjesec i pol dana piše mi se nošo, ni godina. Dobro. A meni je, a ja sam 51, a on je 52. E njemu sad skoro bilo rađen da 70 njem godina mom čovjeku. Ja? Skoro mi je bilo, prije ne znam šestnicu kojeg datuma bila rođen dom. A u mene je dobro bio rođen dom. Ja sam noć slavila, pa teško slaviti. I žela žena, 10 žena. Žena su mi svega ona donijela. Donijela i pitaje šta će mi donijeti. Ovdje iz sela, jel? Evo iz sela, ja ovdje moj. Ko mi je prijatelj, ko nije prijatelj. Ali eto, ako ima 10 žena koji to će pomoći, to su dobri prijatelji. A ja nisu. A mu usto šta radi on, je on s motorkom ide na dnevnice? Ma neđe on nikud, on neđe bolan, on samo iđe kalene, znaš, sada ode i ono hoće se on od, neđe, tri markeri, znaš, ona karabić. Nema ako nije 50 maraka i 150, ništa, ja kažem, nađe u Sarajevo, bar radi, pusti kraj je tu sve, malo drži, mala ovčica, nema ništa da voca. Došlo, pusti je novce, ta mala njanja od, će mi šta podoviti jedno od ono, ne mogu mi ništa učiniti, ne mogu i gotovo. A sad ja načak sam razumio, eto, ja. Vi imate ono osnovno, možete jest, imate za jest, piti to, ma, niste... Ma nema, eto, ja kada ti kažem pravo, ne, o mene, znaš, nema o mene gor malo parcele da šta sijem, oni sve, znaš, ono drveće i ono, čim je hladovina, nema ništa da buni. Dobro, vama je godina dobri, 70 i nešto. Mene 70 i druga godina. Ja, njemu ne, prva. A njemu 71. Ja. Da. Ja sam on je 53, ja sam 51. Pračunaj. Da, dvije godine si starija. Ja kažem, on je ništa, ko te nosi, ne jesim prvo ženi. Kada te isam čio ženi, to treba ženi. Pa je li tako, je li sad ovako čitav život? Koji? Ovako živite, čitav život. Ma ja, ma kaki, ja. Vidim ko staru šport, ja ću da zvozi staru šport, da niko ima voli s tobom, pa tu sunje s tobom da napravim. Kad niko dođe, znaš, pa nema mi tepi ovali, ja pijem. Treba jedan tepi, kad se operu, da ima druge prsi, ali ja ni tepi ovali, ništa. Ništa ne ima, Boga. Pa Bog sačuva. Žao mi je moja Ajša sad. Nisam znao da vam je ovako loša situacija. Ja nema zapreka, ona mi da mi mogu bode. Ma imam brigo to šta ću, kako ću. Ni od džavak mi nije u redu. Ona je od džavak, znaš, od zemlji. Od zemlja treza? Od zemlje, znaš, napravljeno, znaš. A, lijepljeni onaj. Lijepljeni, znaš, u mene kuća lijepljena. Stara kuća, vidim ja, pa 100 godina, 100 godina. O, išao 100 godina, eto, 3 put, 7, 4 put. Gorjelo, Bogan, samo kuća nije ostala, eto. On je mene došao, razvio, ja sam s njim. I jesa išao doli, vadila i ono sijala i pozivim sam na ovom altarla s njim. Ja sam sve izlegala s njim. Neće sam, ja moram gurat ga. Ja penjala, pravila se gore od ovog. Kad me braća hoće molasi upast kao ljudi s kući, morao, kad ne znao, morao. Neko je morao? Ja sam morao, pa ako, Aloha molim da ne upanim, a ja sam sve ovako i kako će cigo, kako će stavit maltara, kako će, ne moje malo, ovako, sam morao. Ma nema, sve diplomno.
Kaže, ne, braća, kako si, već to ja sam, pa kako me vlada di? Kuće kad se prebiješ? Ništa, neće, a kad ne možeš umrijeti, nama. Kako ti je zdravlje? Ma nako, nisam baš najbolje. Imaš li šta, oboliješ čega? Ne mogu, ne mogu doktor ići, nema, nema, danas je, de, ina neće, de, 50 maroka. Samo za štijeku ćeš uzeti 50 i 100 maroka kad se ne iđu. Kad treba doktor? A hoće zakola što se voze ni doktoru, evo zub jedan boli, treba mi će vadit. Ja će da zovnem doktora, pa me smiju se, kao gdje će zad doktora da, pa reko sa pali, nek mi dođe, sad nek parese nekciju i nek mi zadi kod kući. Kaj ne može, valjda ima ono, treba da ima, znaš ono, da se stavi glava i ono. I, svašta nešto. A ja iće, ne mogu ja ići, skupa mi reko kola, ja nisam ni... Mogu še 30 maraka, mogu še ovaj brašak kupit, a vada da 30. A nema tu u selu nikoga da vadi zube? Nima, nima, vada. Ne mre se bi nekci vadi. A kad je, znaš, kad je šupaj. Ja? Pa ne smiješ ti, znaš, ono kad malo predstavno bi, još gore ga volaći, onda samo noga ostali. I onda problemi? Onda problemi, opet vada će na operacije, to i... A kako je, kako je zdravlje kod muste? No, onako, on je malo, on je, ne mre da spavao, najgore u noći. Ne čuje dobro? Ne čuje, on ne čuje i dobro i ne vidi. Ozbiljno. Ja nje mora, sve trošta, treba šta, ne treba šta. Ma sve moram trošta, sve. Sve. Evo su moja braća zonje naručila. Evo, dala, evo mi moj brat napravio i on je umro, taj brat. Napravio mi, sto mi napravio. Ne znam ko mi je dao para, pa malo platila. Odakle si rodom? Ja sam dole od Banovića sam rodom. Od iskojih mjesta? Iz sela Mrdevića. Znači ti si meniskom Šilka tamo? Kako? Pa Tuzlanski kanton, gore, ja, Tuzlanski, kod Srebrenika. Ja, Srebrenika. Ja. E, imao sam jednog momka Srebrenika, ne odao u Srebrenik. On je volio, a džaba ja nisam malo ovoj Srebrenik. Ej, a sad? Bio je dobar i u mene više braća, nisu mi zavali. I zavao gor, brašni išla u gor ukladan. Imao gor Tuhoća zove. Pješke, šest sat, onda pješke iti. O, Bože. I s njim se nađe mi i vaško je se viće moj brat. Da nijesi bod, ono rekao da nijesam na kuću kad se našo uti nezgodno. Zašta sam gledala? I se mora ostaviti djeca, ne? Kad meni moj baba i noć mi došao god načela, da će god samo dvije sobice, samo ovako, veliko i jako kauč i kauč ovako malo leoma. I jedan mi ima ormon. I moj mi brat, baba došao, ali on to mi će višći. Nikad ti baba više neće doći, Boga mi nikad nije došao više. A, Bože. Nijem vidio, šta ja rodim, nedremine ovako uske, ovako ko moj man. Pa kako je upala dva put nedremino? Tu za gornji sprat, jel? Ja, ovo, iz čarda, kažu. Da. Ja ne mali sam, upala sam, a bila sam trudna, mišće ovo, najzadnju kivom sa orom. Bila je trudna i kaže mi se krva, a ona mi pila, ništa tem neće bit, ništa tem neće bit. Sad će mi reći, ono, ja što u tim. Ne znam, možda neko je cijel, ja idem, u rat je bio. Granate, no, kad je pucovanje. Džaba, ja sam su, imao mene, imao rog, ođega roža, imao sklonište. Stavio mi, rekli mi, sine, evo, mama vam dadne mlijeka i ono gore. Neba, niko ne zvete, garantirali će biti, ni pošto. I ona se sve bila u rovu, čuvala u malu curcu, malu, ja kažem, ja ne znam, sa sam ti gledao. Ne mi kaži, ima to ikakva primanja mjesečna? A penzija, samo penzija. Kolika je? Ma eto, no, ne minimalno. Pa, gdje je zarađena? Pa u Sarajevo. U kojoj firmi, šta je rađeno? On je bio predsjednik Šabti, znao šta ti kaži. Šta je bio? Predsjednik Šabti. I kasnije on mi će stavljao, ja ću kada prijeđem u portirstvo. Šta je, kakav portir? Ti takvi sposob nađeš da biraš portir. Pa može li vam penzija ta šta pomoći? Ma ne mere, ma slabo, ne mere. Šta se more sa njom? Pa ne mere, ja kažem, evo ima malo životinja. Jer za životinja bolje išao. Ne mre biti 7 dolara i božu, ne mre biti 7 dolara obraća, ječna. Uzmamo ni ovcama. Ovcama? Drži malo ovca. Koliko ovaca imaš? Znači imam ovaca, ne imam baš. Gdje ih držite? U štali gore. Imam kozu, imam jaricu. Če ja rekao da prodam kome jaricu, rekao hori, a ken? Trebamo da prodamo jedan, dvije ovce, pa da uzmemo namjernice i ovamo ovcama, da ja ne bih, znaš, patila se. Ja. To je pšenca, jel? Ovo je ječan je uvijek. Ječan, aha. Nisam dao ni ovcama. Dobro. Ovce, znaš, ono. Da budu? Kraje, ja, i kukuruze neko, on kaj ima kukuruza, malo. A jer ga ovaj kuća stavara, pa dođu mi, oni najgore mi dođu mišli, ona kaj stavara kuća,
Ma nema, on iđe onda kroz verama. Nađe se prostora. Ja. Od dole od ovih kuće i stare. A vidim ja, stari su i penđeri, stari. Ma sve staro. Stara, stare ove šteke na vratima. Na sve ništa sam predstavila, evo, bilo ne nema i ono, ja sam predstavila tak sa čita vešala sam na prostora, oni vode i nije potrošila. Sve izbrisavala, namestila. Ne vere se, a vidiš ozgo što sjedi mi, mi se žao kod omrku. Ne mogu naći se, ne mogu, vidiš. Što ne ide žao kod ozgo sjedi, ne. Sve mi sjedi, mogu naći se. Skoro se nato prava, moram opet gdje četku. I ono, ne mere se kad je ozgo sjedi. Ja, ja. On nije stara kuća. Te sama i kredenica, to je u mene, ja ne znam. I kredenac je stari. Stari kredenac, ja. Ajša moja, onda vidit ćemo, evo, mi ćemo prenijeti ovu tvoju priču dalje, pa nek dobri ljudi vide da ima još ovako ljudi koji teško žive i loše i starim kućama. I... Ja kažem, mene stara kuća, eto vidio si, nema, vidio mama ga da izbasi, ubila sam sa koljena, odrebio sandričine kopečina, kaj je prije se bilo išlo varnije. Jo, to se hara? Ma ovo je sanduk. A vojni onaj? Ovo je, evo je sanduk. Kad si vidi u armiju, znao što... Ja, ja. Evo, vidiš, evo. Evo, vidiš. E, to je staro, mogu mi skoliko. Bog te pitao, Bog te pitao. Ma, ona je krpa za sudje. I kaže, zaprke ona. Evo mi dolaza moja amđična, jedna dolaza mi, donaj mi faksa, oni mi dresa nešto, oni mi dresa nešto. A imaš li ti učen pratu, ne imaš mašine? Pa nemam ništa. Sve na ruke. Ona je ispucala sva. Ma nema, ja došla lijepila, pola lijepila i evo mene udali ovaj zid. Još nam u nogu, evo, kad neće mi od maltari, moram joj. Hajde ti za mandal. Ja sad ću za korispa. Ja kalemim oraha, bavim se kalemim oraha dugo godina i to je veoma neuspješan posao, a uporan sam, ne popuštam, pokazuju se još neki rezultati. I to kalemim da budu krupni. Evo ovako kako praći, eto uzmi i sebi, ponesi pa pojedi. I ovako i mašal. Prodajem ja te mašal. Okalim ora i prodajem. Da. Znači ako neko gleda ovo i sluša i zainteresiran je za to. Koliko košta jedan kalem? Pošto je kalem? Jedan kalem 8 maraka. Mada je sve poskupilo, ja to još nisam poskupio. Jeptino. 10. Ja, jeptino. Ovo meni? Tu tebi. Hvala. Idi sada. Gdje se vratim? Malo je, da. Jesi ponijela ključ? Jesam. Samo da mi ne živi ovca. Ne, neće da pravi. Hoćeš da zagradim i ja? Ne. Imaš evo ogradu. A? Imaš ogradu. Napravljenu. Da, bolje, da se zagradi, jo. Ja, hoćeš li da ti okrenemo?
Mašala, mašala. Kako ima je dika? Koliko ih ima? Ne znam, evo. Zabrojala si se, jel? A ja. Za glavu, ne mre dalje. Ne, dalje, ko nije očišena. Tu ima Jovan? Ma, rane mi. Običaj nije da. Da ima se on. Lijep je. Čudno je. Može li se prodat? Može li se šta od njih ovako dobit, prebit? Ma ne znam, jo. Ne znam, ma mislim da uzme kola, kakva kola. Pusti ga kraju. Musto? Ma ja biš kakva kola. A ja uopće nema ništa, nije normalno. Preče je ovdje da se uzme nešto drugo? Ma ja. Ko se brine o njima najviše? Ma jo, sam se brinila prije, a kada sad ne mogu. Imaju ovno, imaju ovdje, ne mogu. Jo. Sad Musto dolazi, jel? Bola, ja sam ruku slonila. Pis! Ja sam ruku slonila dva put. Upala zbog ova cela, zbog kuza. Jel sam Musto rekao brine o njima najviše? Pa kako je to mora, kad sad? Ja ne mogu, ja sam rekao, ja ne mogu. Ako ti ja u njih trebala, ja prodavaju sve. Dobro, dobro. Ne mogu. Čude, ljubi sreka. Ljubi sreka, cure moja. Nije, vidiš. Maša, maša, vidi mali. Mali, ja. Kole se one. Ja kaj neću mi šušu bi onda. O meni će reći, moj bi će reći ovo co. Bićere, pa mi žena jedna je ovla, pa došla, dočera, vas zatvorila. Cure moja, cure. Ja ću, neću pravo mršave. Nisu, dobre su. Dobre, jake. Jake, ja hranim. A ja sad sam ti rekla, ja moram, da njima moram dati koliko njima trebalo. Ja moram da mrške pašti da postavim. A ne imam med. Nema, ništa nisam u kući, ne mogu ništa imati. Sad ću imati u kući. Daj ti hoćeš. Ovo je jedan. Hoćeš da ti pomogne da zatvorimo? Evo ja ću kućiti. Ja. Sve je mali, ja i tam čošku. Ona dolazi tam, gledaj kako je učak tam. Eto ga. Ajša. Allah, manet. Eto, pa vidimo sad. Nemoj šta hatert. Ja.